moje veliko zadovoljstvo, danas nam je u gostima gospodin Borislav Đorović, pripadnik 55. graničnog bataljona, slavne jedinice koja se borila kod Karavola Gorožup, iz onih slavnih vremena 99. godine. Gospodine Borislave, dobar dan i dobro vi nama došli. Hvala na pozivu, bolje vas našao. Kažite nam, vi ste bili redovan vojnik, graničar. Da, tako je. Kad ste otišli u vojsku? Otišao sam 22. juna 98. godine. Otišao sam, pozvan sam u Pirot. Onda sam tu, gde sam naravno vršio obuku, ti nekih 2,5 meseca. Sve što sam ja mislio da ću ostati tu, ali ne, sticajem okolnosti došlo je do prekomande, tako da se zadesio na Kosovu i Metohiji u Prizren. Tu smo, kao granična jedinica iz Prizrena, čekali smo tu nekih 15 dana raspored, pošto sam bio graničar, na koju karavolu da pripadne. S Albanijom. Pripao sam na Goržu Karaulu, gde sam i otišao. E sad, ja moram da pitam, kažete mi, vi ste otišli posle srednje škole, tako ili kasnije kako? Čim sam završio srednju školu. Šta ste završili? Završio sam elektro 4. stepen. I normalno, regularno, vojska ispred će kako je nekako bilo. Naravno, kako je nekako bilo, to se pravilo, to veselje, ispred će i sve ovo. Sticam okolnosti, nisam dobio poziv od vojne osvijeka, nego sidio sa drugarom u gradu, pili smo kafu i onda meni je došla ta ideja da odemo s prijavima. Jednostavno, nešto obožavao sam da odem, čisto da završi na vreme to, da otkačim tu vojsku i tako sam otišao i prijavio sam se. U aprilu sam otišao s prijavima, već sam u kraju maja predpoziv dobio, u junu dobio poziv. Tako. Vi ste iz Priboja? Naravno, iz Priboja. Otišli ste u Pirot, dobro, kakav je te prvi kontakt, ono? Pa prvi kontakt... To je već vreme, ili tako, ili bilo ono kao daj, gde će sad u vojsku, već da se kuva nešto ludilo, bilo to su ono... Pa nije, pa gledajte, ja sam sam prijavio da odim da to što pre završio, jer volio sam, mislim. Kad sam došao u Pirot, sve neobično bilo, mislim, dok nisam prešao kapiju kasarne, onda kad sam vidio staru vojsku, onda ti neobično bilo, onda idu se čekao da tu uniformu obučeš, da izgledaš kako doluke, naravno, za našu državu, tada. Ti prvi dani nikakve aktivnosti nismo imali, ono, kao normalno zadrživanje uniforme, to je tek kreće, posle ta obaveza vojna, ustajanje vreme, mnogo rano i onda sve svoje te aktivnosti morao se, naravno, do zakljete. Posle kad se potpisao za zakljetu, čim se zakljete potpisao, onda si postao baš, kako kažem, pravi vojnik. Sve do tada si bio, ono, neizvestnosti, sve te interesovalo kako, šta, ono. E već kad je kretala obuka i to, onda sve te zanimalo je više i više šta će bude, kako ta obuka traje. Misli, mene kao mene, naravno moje drugare koji su bili dole, trudili smo se da budemo ono što bolji u vojsci i na gađanje kad smo išli, šta ja znam, što bolji, stvarno smo bili uspešni što tiče gađanja svega. I onda došlo je ta prekovan stvar, nismo ni znali da ćemo idemo dole, nego samo tu noć, ja sam bio požarni kod borbenih vozila. Ja mislim da je bilo od 1 do 3, ja mislim, tako nešto na 2 sata je bilo smena. Čuo sam sirenu, uzbuna, rekao, ajde, verovatno, možda imamo neko noćno gađanje, to, pa dižu vojske, to, prilikom vidim, jedan vojnik ide prema meni. Gde sam ja bio i zove me, kao, ajde, dođi, svi se zašli na pistu, pođi gore, uzmi opremu i sve to, ja ga pitan gde idemo, nije znao da govori, kao, ne znam ni ja. Normalno sam vidio da sva vojska je zašla na pistu, iznio sam svoju borbenu uniformu i to, iz kasarne. I onda mi opet ništa nije bilo jasno, vidim vozila, mislim, vojni autobusi dolaze, borbena oklopna vozila pratnja, vojna policija, i opet mi tada nije bilo jasno. E, tek mi je bilo jasno kad smo izašli iz grada Pirota, pa sam nas vratili u Niš, pa i tu se priključila isto
vojska sa autobusima i ta pratnja. E, već kad smo izašli iz Vranja i to, kad smo išli u Kosovo, onda mi, ali niko najgore što, mislim, nije umeo niko da kaže gde idemo šta. Meni je sve bilo jasno kad smo išli u Kosovo. Kad sam došao u Prištinu, onda mi je sve bilo jasno. Kakav je osjećaj kad ste postali svjesni, a dobro, vi ste tad bili u vojsci, već se pričalo da se dole malo puškara, da ima sukova, je se pričalo među vojsku? Pa jeste, znaš kako, pričalo se ove, na primjer, strašna koji su bili dole. Na primjer, bio je kod mene, ja mislim da je mlađi vojnik, vodnik, starešina, on je Goranac bio, iz Špirota to neko mjesto. On je bio baš dole, pa ja se vraćao, pa tako on nam pričao. Pa mi pravo tkanem, gledaj, ako god kaže, nije ga bilo strah, nije bilo svejedno, nije tako, razumijem. Naravno, imao te nade straha u sebi, kad prođeš dolje, ipak ne znaš gde se dolaziš, šta te čeka. Mi smo oboje u municiji imali, samo kontakt kad smo imali gađanje. Već kad smo došli u Prištinu, kad smo dobili raspored gdje ko ide, ja sam zadužio, kad sam došao u Prištinu, ja sam zadužio odmah boje u municiju. Tako da, nije bilo svejedno. Ali šta ćeš, došli smo. Onda, znači, idete u Prizren, od iz Prizrena, u stvari, ali to ako sam dobro razumeo, to je kao neki centar iz koga su vas kasnije raspoređivali po Karajalu. Naravno, to je bila kasarna dolje, Prizren je odatle, taj centar odatle su raspoređivali na koje Karajalu idemo. I onda kada je tu nikakve aktivnosti nismo imali tih 7 dana, bili smo oslobođeni svega, i onda došao je raspored gde ko ide. Ali čuo sam od tih momaka koji su dolaze iz Karaula, koji su bili, na primjer, došli su sanite, došli se javije se kući, šta ja znam, pošto na granicama, naravno, na Karaulama nemaš civilni poziv, telefona. Tako da se sticam okolnosti imao da upoznam to, baš mog zemljaka, mog druga iz Priboja, koja je martovska klasa, koji je bio na Karaulu Stojanović. I onda tako kroz priču interesovao, pitao sam kako, šta se dešava, i onda on meni lepo kaže, pa od tih koliko ima Karaula na granici, kao ta goružu Karaula je malo zeznuta, tu već kreću sa napadima, provociranjem, šta ja znam. I ja onda razmišljam, rekao, pa ne verujem da će to mene na Karaulu tu da ne stave i to. Ali vidiš, došlo bilo vreme kad je došao taj raspored, kad sam spostrojio svoje kasarne, mene su prvo prozvali na Karaulu goružu da mi gore raspored. Ništa, onda dolazi tu naš vodnik sa Karaule, sa pratnjom. Tu smo onda pošli za Karaulu. Dosta sela treba da se prođe, sad ne znam tačno koliko sela, ja mislim 15-16 sela treba da se prođe njihovih, da bi došli kod nas Karaulu. Tada je bilo, to je već bio septembar, tada je bilo kišno vreme i sve, i onda kad sam došao gore na Karaulu, kad sam već prilazio Karaulu, to su već nepristupačni teren, brda, kršoviti dijelovi, nije to. I onda, kad sam prilazio gore i kad sam vidio, to je jedna mala Karaulica bila, naravno, tu sam upoznal martovsku vojsku, naše drugare, graničare. I onda ništa nije bilo jasno. Gore već Paštri planina, tu nam već se objašnjavaju kako, šta, dobijamo raspored. Mislim, i tu smo bili dan, dva, nikakve raspored nisu imali, jer trebali smo odmah, smo obali drugi dan, gađanje. To bi naravno vidio strično kako smo i šta smo u tome. Evo nas dobijaju rasporedi, neko u zasedu, neko u zasedno mesto, neko na stražu, neko... I najgore, mislim, sve to srodi dan za danom, dok nije počeli prvi napad, smo imali vrlo brzo, ja mislim da je to bilo u oktobru, sad ne mogu tačno datuma setim kada mi je poginuo drug koji je sa mnom bio u Pirotu, koji je sa mnom bio na obuci, drug Simonović Srđan, to je bio baš tada drastičan, mnogo jak napad na Karaulu. Evo tada sam sve shvatio da nema što, ostajemo tu da se borimo za našu zemlju, da ne damo, jednostavno da se ne povlačimo ni jedan metar što se tiče da im popustimo. E, već od tada kako to počelo, taj prvi napad kako na taj drugu, već su češće bili napadi i žešći i sve to, ali ipak mi smo izdržali do zadnjih dana, mislim do zadnjih dana. Ja, naravno, žao mi je bilo krivo što nisam ovdje izdržim kada je bilo povlačenje sa mojim drugarima, saborcem, nego sam bio ranjavan pa sam ranije otišao, morao sam, sticam okolnosti.
Kažite nam, znači došli ste gore, taj prvi kontakt pustinja, ali znate da je opasno. Vrleti oko vas i tako. Jel tad već, kako da kažem, je prestala ta neizvestnost, strah ili kako to ide, prvi kontakt gore? Pa znači... Gledate, znači vidite na, ne znam, 50-100 metara, vidite drugu državu. Pa gledate, mi na primjer, kada ovo granica, koliko je bila udaljena od nas, možda nekih 100-150 metara, naravno, golim okom ne trebate, uopšte ni dvogled, ni optički nišan, golim okom vidiš kako šetaju, kako provociraju, jer ti što god da kreneš, odmah spajaju umprofor njihovo vozilo, tako da ne smiješ ugrožavaš njihovo, mislim, ne smiješ ugrožavati državno tu granicu njihovo, kako god da okreneš, ne smiješ da umprofo se pojavi, tako da se on to koristio. Kako to misli, nisam razumio to s umprofora? Pa... Šta vi, jel vi mogli ste redovno, znači imate svoje ono maršuta, tako god idete od kamera do kamera ili već kako? Naravno, ali pričam na njihovu stranu, Albane, što se tiče njihove strane. Dobro. Znači, on su provociranjem pučkara na nas, ali ti da si smeo da uzvratiš, ne bi smeo. Znači što spojavi umprofor, pored njih odmah vozilo se pojavi i onda ne smiješ da radiš to. A u tim provokacijama se dešava da neku grane ubiju s naše strane? Pa ne, jer on to sve, kako gađe, on to provociraju, pucaju u vazduh, razumiješ? Nisu po nama pucali to. Do tog oktobra? Naravno, do tog oktobra, kad je taj napad bio vrlo blizu. Kako je to bilo? Gde ste vi bili to? Pa ja sam u tom trenutku bio na straži. To je negde bilo, ja mislim, koliko se sećam, negde oko podne je bilo. Tamo oko 2 sata je bilo tada, ja sam bio na straži i počeo da jednostavno puca, osjećaš metkovi žlave, to. I onda su krenuli žešće, jer oni su skroz prišli, nismo mogli da priđu nama do karaule skroz, pošto su nama bile od karaule, naravno do granice bile minska polja. Oni nismo mogli da prođu, naravno, došli do minskog polja, ali to je relativno bilo blizu, da su imali dejstvo. Jesu to krenuli njihovi graničari, kako, ko je... To je njihova, pa gledajte, to nije bila samo njihova vojska kao vojska, kako da kažemo, Albanije. To je bilo i plaćenika, to je bilo i civilo. Ljudi koji su pokušavali da, naravno, da pređu na našu stranu, što naravno nije uspelo. Da li vam je stizala pomoć, jeste vi sami uspeli kao 55. Pa, da se ljudi odbrane? Pa kao 55. granični bataljon iz početka, od tada, od tog oktobra, nije bila stigla pomoć, ali stigla je ubrzo. Nije tog dana, ali posle 2-3 dana stiglo je pojačanje, stiglo je što se tiče i naoružanja i stiglo je, naravno stiglo je. Tako da, mnogo lakše je posle bilo. Koliko vas je u tom trenutku ljudi napalo prilike, možete da procenite? Pa, otprilike, pa blizu, možda nekih 1000 ljudi je bilo. Blizu. Vas je bilo tamo? Pa nije nas bilo mnogo, nas koliko je bilo na kraju, nego oko 46 ljudi. Tako da nisu uspjeli, nije to mnogo, je trajala tolika borba, možda nekih par sati. Tako da su uspjeli da odbijemo taj napad i normalno. Sa naše strane je bio, poginuo je, rekli ste? Naravno, Simonović Srđan. Naš. Samo on ili još neko? Samo on, tada je on poginuo. I dobro, to je znači oktobar 98. godine. Kako se razvija, ulazite polako u zimu, tad je već bio sneg tamo. Naravno, to je ogrom... Velika visina, koliko je to metara? Pa sad, naša karaula kao karaula, sad ne mogu da sete, ja znam da je Paštri bio oko 1800 nešto, planina Paštri Bižnas. Da. Ogrom, mislim, tu snegu je padnuo, to su metarski snegovi. To je ogromni minus bili. Tako da, znaš kako, bilo mlad si čovjek, onda izdrži sve. Ipak tu je bio prosek od 19 do 21 godine. Redovna vojska, pričao o redovnoj vojsci. Momci koji su bili sa mnom. Mislim, zajedno koji su bili. Tako da, izdržavali smo, jednostavno, moraš, jednostavno stavio sebi u glavu, jer pazi, da se hoćeš nešto uradiš, ti ne možeš da prođeš. Tebi treba koliko žarišta prođeš da bi ti stigao do Prištine. Tako da ne uspeva to. Kažite mladi momci, odakle ste bili? Ste bili iz cijele Jugoslavije, tadašnje Srbije ili to bilo određeni krajevi, kako to? Pa bili smo iz čitave Srbije, to je Jugoslavije, bilo je tu u Makarskoj Crnoj Gori, bilo je dosta kod mene na karauli, njih 6-7 je bilo. Stvarno, bilo je, od svugde je bilo. I ono, živali ste normalno ili je bilo neki, kako da kažem? Pa gledaj, živali smo normalno, jer mi smo tu disali kao jedan. Tu si u tom kvadratu, u toj karauli,
Tako da, baš smo slagali. Pa da se nismo slagali, ne bi ni očuvali tu granicu, ne bi davno bi ne prošlo. Disali smo kao jedan. Dobro, približila se zima, je bilo nekih napada u toku zime? Već... Kako ne, već od tog oktobra bilo je napada i to mnogo napada. Pa paze, oni, to njima bilo najpristupačnije da prođu u taj teren, njima tu najlogodnije bilo. Pašte od naše kraule do Paščka ili do rijeke Drim, tako da sam i odbijao te napade. Baš smo odbijali, dosta treba, ja znam, bila je zima kad smo odbili, velika grupa je tada bila, njih 29, nažalost, njihovih priča, tada je izgubilo život, htjeli zapređu kod rijeke Drim, tako da naši momci koji su bili u zasebno mjesto tu, koji su bili, oni su to odbranili, nije zdali da prođu. Pa kako je zima išla, sve teže, jezda je bilo teško za nas, i minus to veliki, i već ističujete i umor, i nespavanje, i znaš, na primjer, kad odeš na Paštici, gore imao smenu svaki 12 dana, ti odeš gore, drži zasna mjesta i pas gore po šatorom, 12 dana si gore, onda si ide, tek smena dolazi posle 12 dana i onda u kasarno. Bilo je malo zeznut, mislim malo, bilo je zeznut, ali ipak ti su mlad tada bio, nisi osjećao to. Ni umor, nisi ništa osjećao. Već kad proleće je bilo, kad je počela zima, kad je prošla, kad je proleće bilo, već drugačije je bilo. Onda već i toplije i sve. Ali je dalje u martu, znači kad je počela agresija, to je i dalje je bio sneg gore, ali tako? Naravno, kako da ne, gore i dalje je bio sneg. Mislim, što se tiče, oko naše karavole, tog dijela tu nije bio, ali malo bi strčio prema Paštriku, jeste bilo. Visina je to ipak, tako da se tu zdržavao i koritnici su tu i tipak se tu zdržavao snijeg. Osim tih napada, je li bilo pokušaja, ono, kažu da su, ne znam, pokušavali da prebacuju oružje, da što ono, konje su imali nauče da se vrate? Da... Pa to je njima bilo sredstvo za prenošenje oružja tih, ali nisu uspjeli, stvarno, nikad, bar pričam što kad su mi bili tih 98-99. godine, možda su ranije pokušavali, ali nisu uspjeli, naravno, bilo je pokušaja. Oni su čekali kada je nevreme, kada je loše vreme, kada je kiša, magla, onda se oni koristili to da bi prelazili na našu teritoriju, ali naravno nije uspivalo to. A je li ima neka, kako da kažem, pričice nešto im ostalo pečatljivo, način na koji su nešto probali da provođu, da promovaju? Pa... Neki događaj do tog marta famoznog, tom intervalu 98-99. Pa bilo je, pokušavali su oni, pokušavali su, kažem opet, najpogodnije je bilo taj deo gdje je reka Drim. Naravno, tu su pokušavali su dosta na Paštriku gora, na planini. Na dosta mjesta su pokušavali, samo što su mi imali sposobnu vojsku, sposobne graničare i to pojačanje i sve, onda držali smo čitav duž granice, tako da teško mogu. Kako je došlo u pojačanje? 72. specijalna jedinica je tada došla. Došlo je dosta momaka iz Prizrena i ja mislim da je iz 63. došla jedna grupa. Tako da, bilo je rezervno sastav, naravno. To pričam već kad je počeo bombardovanje sve. Ne, pitam do bombardovanja, sad ću reći. 72. specijalna jedinica. To, šuškalo se već da se oni spremaju, to ste vjerojatno i vidjeli da dolazi gomila vojska i tako osjećalo se. Kakav je bila među vama, kako ste se osjećali, jeste bili ono, kako da kažem, čekali ste, ajde više da krenu ili je bilo, možda neće? Pa ne, mi smo, naravno, očekivali da će onda krenu. Tako da smo mi čvrsto se držali i onda između sebe da davali jedan drugom podršku. Znači, nećemo nazad i... Nema kud nazad, nećemo dati da prodru kao što nisu učinili to do zadnjeg dana. Do primjere, naravno, potpisano to sporazum o komunom. Tako da nismo dali, onda bilo su to žestoke, mnogo žestoke borbe su bilo. Kreće to bombardovanje, kakav je osjećaj? Sad znate da tu ste, sad će da krenu. Pa, odlično sećam, zeznuto je bilo,
Pazi, mi mogli smo da reagujemo, na primjer, na artiljeriju, na pešadiju, to je najmanji problem bio, ali najviše nas avijacija. Zezno, u istom momentu kreće avijacija, kreće artiljerija, kreće pešadija njihova na nas. I onda je malo, najviše avioni. Najviše avioni su nas poklapali, našto po liniji. Tako da su mi dosta njih i skrenuli, skrenuli im pažnju, tako da smo pravili te makete lažne, po livadama je to, tako da su tu najviše izbacivali, gađali i to. Ali suština, ajde sve okej, avion izbaci i prođe, lapači su bili godini. Imali su helikoptere lapači koje su izbacivali kasetne bombe, što mnogo, mnogo nama tada, kažem, baš što znam, nanijelo je gubitaka i ranjavanja što tiče naših momaka. Mnogo je opasno bilo što tiče pača kad lete, to je inače. Nisu pače leteli sve vrijeme do kraja ili su... Ne, to naiđe u periodu, jedan period su baš letali, nisu čito vrijeme. Čito vrijeme su B-52, ali avioni, strateški njihovi, to već znam, dobro sećam, sad ne mogu da setim koji datum kad su nam karavulu srušili. Ali samo jedan dovoljni bio na letu koji izbacio dve, ništa nismo naše kakve. I temelja nije bilo ništa. Mnogo opasno su bilo. Počinju borbe. Mart mesec. Kažite mi, da li je osim količine tako napadne sile koje se napade, da li je bilo neke razlike odnosno na tadašnje borbe koje ste vodili sa njima? Pa... Već se tada dobijate upalu, dobijate pomoć, a tako već stizalo vam je još pomoć iz blizine. Pa mnogo lakše je bilo kad je stigla pomoć. Ipak kad ti ostiš mnogo ljudi pored sebe, onako pre nego što je stizala pomoć, jedan čovjek je bio rovo na razmaku, od rova do rova 10 metara. Treba pokriti duž granice linije od 6 km, od Paštika do Drina. Tako da, mnogo lakše je bilo, kako da ne, bilo lakše kad došlo pojačanje i drugačije je sve bilo. Ipak znaš da imaš pored sebe nekoga koji će da ti čuva leđa i nakon kad si bio sam, malo je teško bilo, ali izborili smo se. Kad je bilo najteže? Pa najteže je bilo 5. maja 99. Tada smo imali dosta gubitaka i dosta ranjenih momaka. I tada je mnogi broj njihovih, tada je par hiljada je tada bilo njihovih koji su naletili na nas. I 6. isto maja, tada sam ja ranjala 6. maja 99. Ta dva dana koji su najteže, tu su se vodile borbe po 5-6 sati sad neprekidno. Baš je bilo teško. Kako ste ranjeni? Pa ranjen sam slično okolnosti što sam... Bio je napad i onda krenuo sam da, pošto su u rovu pogođena dva moja drugara, ja sam pokušao da izvučem, da ispasim, da im pomogne. Ja sam potičao iz jedne albanske kuće i onda je tu upored mene na nekih 7-8 metara minobacač, 60 mm, verovatno da je 80 i 120, verovatno ne bi ostao živ, nego je manje od 60 je pao, tako da sjećam se ja svega. Jednostavno odiglom u vazduh, taj pjesak, taj dim i to. I onda tu vodnik mi je prišao, Đuroviću, jesi bolje, jesi da ti dobro, ja kažem jeste, i pokušavam da ustanem. I vidim da ne mogu, imam bolove u nogama. Tako da su te geleri mi udarili po nogama, leđima i vratu. I ništa, i onda izvuku su mi odatle, im pritučava, izvuku su mi za kuće, su me tu. Dok nisu pristigli da me saniraju te rane i onda stiguje sanitet s kojim sam bio prebačen u Prizren, u bolnicu. Sticam okolnosti u Prizren, čim smo došli, nisu smeli mnogo da nas zadržavaju tu, zato što, naravno, oni i dalje nadleću, plašali se da budu gađali u bolnicu, kao što je normalno. I onda su odatle pristizali autobus iz Niša, te su deportovali ranjenike sad za Niš. Sada ste rekli nešto što je neobično, kažete da ne gađaju bolnicu kao što je normalno. Što normalno gađati bolnicu? Pa tu, pa pazi, oni gađaju te vojna skladišta. Jer tu normalno, tu je oružje, tu je municija, sve, a i bolnice, jer znaju verovatno da su tu ranjenici.
Pa jednostavno... Nije liteški napredati ranjenike, bolesne to. Ali on jednostavno te uništuje, da ne bi mogo ti je funkcionišće, da ne bi mogo i pomoć da pružaju, razumete? Da ne bi mogo, jednostavno, kad te gađaju bolnicu, to ti je... Gde, kad se ranjeni to, gde ćeš? Morate pružiti pomoć u bolnicu, da bi išao dalje. Pa su napadali naše sanitete i to? Pa jesu, jesu, To... Iako su bili jasno obeleženi. Jesu, jesu, kako ne, oni su bili obeleženi, Tada je tog dana kad sam ja ranjen bio, trebao sam taj prvi sanitet da uviđem gde je bio Savo Ardeljan Strešina, gde je bio još par naših vojnika i gde je poginula tada Slađana, naša saborkinja. Ja sam trebao tada budem sa njima u sanitetu, sticam okolnost, nije imao mesta. Zašto je bio put sanitet i onda rekli su mu ti ostaješ u drugi sanitet, ubrzo će stići pa ćeš sa njim da ideš. Nažalost, krenuli su od Karaule nekih par kilometara, tako da su oni pogođeni. Pogođen sanitet, tada je ostao njih dvojica sabaraca su ostali žive, ovi su sve troje poginuli, Slađa i Savo Ardeljan. Starešina i vozač. Da li je to sudbina bila, te ja nisam uišao, ne znam, verovatno sudbina. Kažeš ti mi, to je već, i tad se u principu rat završava za vas, tako? S tim ranjavanjem, nisi vraćao više. Pa znate kako, ja sam išao, došao sam dole u prizemnu bolnicu i onda tu sam bio dva dana sam bio i onda sam tu, hteo sam se vratim, pošto sam bio, to je za mene bilo kao lakše ranjavanje, jer mogao sam posle toga, da kažem po znacima navoda, mogao sam da odem, ali mi nisu dali. Nisu mi dali jer jednostavno morao sam idem za vojnu bolnicu Niš. A imao sam želju, naravno, da ostanem do kraja sa mojim saborcima, mojim starešinama. Stvarno, bilo mi je krivo i žao. Kažete mi, bili ste u prilici tako kao i svi da budete na, kako kažem, to su bile borbe gde nije bilo nekog većeg razmaka, tako, par desetina metara, vi ne prijatelji. Pa gledaj, bilo je tu, opet vam kažem, kada čekali su oni, sam više imao prilike napade vrše kada je nevreme. To je ipak već ogromna trava, bila magla, kiša. To je bilo je slučaj da je priđe na 5 metara od nas. Jednostavno prsa u prsa. Na nas koji su prebacivali bum preko nas, na primjer. Toliko su blizu bili. Tako da, bilo je. Ali gledaj, opet da kažem, oni su stoku, krave, šta ja znam, stoku nagonili na minska polja da bi razminirali, da bi imali oni prolaz da dođu do nas. I to su koristili. Kakvi su oni kao, mislim, bili kao borci? Plašljivi. Odmah da kažem, plašljivi, jer čim ti zapucaš jače i to, oni jednostavno povlače se. Bacaju oružje, povlače se. Baš plašljivi što se tiče kao borci oni. A jednostavno i noći kada je bilo napad i to oni svetlećim municijom pucaju i to sve preko nas, ti golim okom vidiš, naravno svetlećim metak koji preko tebe gaza, uopšte ne pogađa nas. Iako mislio da bi trebao to uraditi, ali nije. Da li si bilo onih priča, neko kaže bile su drogirani, bile su ono... Pa jeste, gledaj. Pa nismo videli, ali nalazi su ta njihova SDO, ali sa američkom oznakom. To je kao jedna fascikla koja ima tu suvineni obrok, što je znam, nalazi smo i špriceva tu igle. Vjerojatno su koristili. Vjerojatno se drogiraju pa i puste onda. Vjerojatno čovjek kada je drogirao, on ne zna što radi. Tako i njih su to. To su vjerojatno plaćena vojska. Ko što je bilo dosta njihove plaćene vojske. Baš dosta. Kažete, bilo dosta, s kim ste se sretali? Ste sretali s tim strancima, kaže da je bilo raznih slovenskih vojnika i... Pa nismo sretali, jednostavno nesrećenih, da kažem tako nesrećenih. Nađeš mu dokumenta, nađeš se i onda vidiš.
Vidi za sto strani plaćena vojska. Kako je bilo, ležite u bolnici, čujete dalje su borbe, vi bi da se vratite u ovom nedelju? Pa kako, znači strašno sam želju imao da se vratim, da pomognem i mojim saborcima. Koliko sam mogao, ali nisu, jednostavno nisu mi dali. Čekalo se taj prevoz za Niš, da se deportuje sa ranjenice, morala sam tako. Meni je sad ne znam čovjek koji ime, on je bio u vojnoj policiji, koji me molio da se vrati. Jednostavno čovjek me tako zavolio, koji je bio na ispomoć kod nas. Srećna je bio, mislim da je bio zastarni počin. Sad ne znam, mogu se setim, stvarno ime ne prezirano. Molio me da se vratim, da idem sa njim gore. Jednostavno čovjek je sišao do grada i došao da me poseti. Da vidi kako sam to, ali džabe. Nisam mogao. Mislim, mogao sam ja, ali nisu oni dali to. Tako da, bilo mi krivo, žao je. Ali opet naše, kažem, opet naše moji saborci koji su ostali izgurali do kraja. Meni najbitnije bilo je kad sam čuo je sve da nismo popustili ni jedan korak, ni jedan metar da uiđe u našu teritoriju. To su bio najponosniji. Dok kad ste bili u bolnici? U vojnoj bolnici u Nišu sam bio tih par dana i onda prebačen sam u vojnu bolnicu u Nišu, gde sam ležao mesec dana. I onda sam... Znači, to je skoro do kraja, do samog kraja leta? Pa eto, znači, kad sam krenuo iz vojne bolnice iz Nišu za Beograd, u putu, ja mislim, došao sam u Beograd, tada su javili da je prekinuto bombardovanje, da je potpisan taj humanitarni sporazum. 606 se ranjavan, to posle mjesec dana, tamo, to. Jel se vraćate na dosluženje ili to je bio kraj? Ne, to je već bilo, od mene se dali iz vojne bolnice, iz Niša, kućno nega mjesec dana, tako da završio se da sa vojskom. I moji posle, naravno, svi mi koji su bili tamo, onda povlačenje je bilo za Srbiju, ko što je bilo, nažalost. Nije trebalo tako, ali ajde. Kako je trebalo? Pa trebali smo da ostanemo, da završimo to što je započeto bilo. Ali jača sila je nisam mogu. Moralo da bude povlačenje. Opet kažem, nažalost. Kažite mi, kad ste se vratili kući, kakvi su komentari bile, kako su gledali? Pa znate kako, kad sam došao kući u Priboj, pa jednostavno, znate kako, u meni uopšte nisu znali za njih 6 mjeseci. Zato što sada kad je bilo bombardovanje, to je se, kad sam došao u Prizren u septembru, tada sam čuo možda par puta sa mojima kući, onda kako sam došao granicu gore, i onda nisu ti mogao sa granice, ideš svaki dan, svaki 7 dana dol. Kad te zaključi dosta je bilo vojske, onda hoće svi da se javi, naravno svojima i to. Ja sam možda 2 puta sišao, priznam se ja i mojima i od tada više nisam. Posle kako su se krenule ti napade, te borbe, posle bombardovanja, srušaju nam sve te veze. I nisam, uopšte nisam znao od mene 6 mjeseci. Uopšte. Nisam se ja javljao, tek sam se javio kad sam stigao na Bistricu u Novu Varoš. Tada okrenuo sam kuću da se javio, koju naravno nisam mogu da verujem da se ja to. Te kad sam... Otpisao, naravno. Jednostavno, moj pokojni otac, tako ne znam, Interpol je pisao da me nađe, nismo mogli da me nađe. Jednostavno, kad sam pojavio kući, onda i dalje nismo mogli da brim. Jesam živ. Šta su mislili da je neko drugi tebi? Pa pa, znate kako ima tu jedan, nažalost, to mi je rođak isto, pored mene živo, on je inače aktivan bio potporučnik vojno lice koji je poginuo na Košarama. I onda kad su došli ta vojna policija da kaže roditeljima, oni su pogrešili, pitali su Đurovića, ali nisu pitali ime, jer si imao prezva Đurović. Došli su po moje kuće, mene majka je danima tu čekala, danima sviđala ispod kuće, slušala vijesti tada i sve to, pošto je bil udarni na vijestima, što tiče Paštika, Gorožupa, baš su bil udarni. I onda kad ta vojna policija zašla i pitala za Đurović, njoj nije bilo dobro, normalno, mislila je da sam ja. I zato i nisu vjerovali se. Ali živ sam.
I kako je bilo? Jesu začepili kao heroja? Pa kao, naravno, kao heroja. Ili kao nekog ko si bovuk? Ne, oni su mene dočekali, jednostavno ja mojima nisam ni rekao kad sam došao sa ranjavanjem, sve to ja sam skinuo te zavoje sa sebe, te snimke, to sam pobacao, da ne bi vidjeli. Ali uočili su me, zato što kad sam izlazio ispod kuće, videli su da ramljam desnu nogu i onda im ništa nije bilo jasno. Ja sve ok, čuo, došao, pitaju normalno ono šta, kako. Ja kažem, a puštili me nešto u tom smislu i to, i onda kad sam bratu rekao, kad sam došao da su me ranili i pustili me to, onda majka je bila blizu vrata i čula je i onda normalno počela plače, ali sve što izdrži. Ja to nisam osjećao pravo na kraju ti 14 gilera, pošto su mi naživo vadili u bolnici, u prizorni, tu nije mi se imala vremena stezio do dre, toliko je bilo ranjenika, doveženo i šta ja znam, mrtvi, nisam imala vremena mene stezio do dre, ne mene, nego ostale ranjenice, nego su mi naživo, ja uopšte taj bol nisam osjećao. Uopšte. Znači, ostalo vam je povreda noge kao uspomena na... Povreda noge, leđa i imam danas zadnji još jedan giler, tu mi je vrat, to ću vam zauspaviti. Mogu sam izgledati, ali nisam te onak. Neko stoji da seća. Naravno. Prošlo je vreme. Sad, posle ovog, kako da kažete, sa ove vremenske distance okupljate se, ili tako, i kao pripadnici 55. i kao pripadnici 549. Pošto je naravno u tom napadu, ta zona je pripala 549. Bo ste vi bili kao jedinice prisjedinjeni. Da. Da. Kažete mi, sad kad bi se nekako vreme vratilo unazad i kad bi se to, biste i sve radili, biste išli isto iz početka ili biste... Pa bazi, ja za jednu emisiju imao, snimao sam i rekao sam toj emisiji, sutra bi se opet pošao, samo da bude ista ekipa, isti sastav ljudi koji što onda bio. Naravno, sa strešnama, sa komandantom, sa generalom i to. Sutra bi se pošao, bez imao razmišljanja. Samo da je stari sastav. Zašto ne? Pa mi zašto se borili nego za ovu državu, za sve? Mene je samo bilo žao, opet kažem, bilo me žao što sam se tako desio da sam je ranjavan, što nisam do kraja ostao. Da budem svojim saborcima i kad su se plaćali, spučio si zajedno. Nego su morao ranije dobiti. Ali šta će? Morao sam veća sila. Da li pričate u stvari o tu priču ili nekom ili... Pa pričam, gledajte, ja to pričam samo koji je bio tamo. O taj možda me razume. Što ja pričam sa nekom koji nije bio tamo, neće me skapirati ili će reći vide ovaj izmišljaj ili... Gledaj, verovatno ne bi znali za nas danas danje, mislim, ne bi se ni opravdao da nisam, da nije, na primjer, bilo tamo i snimanje na Kosovu tada, kada je Milan Drecun bio voditelj, snimali, opet donekle imam te dokaze, da sam bio. A ovako da nije bilo toga, ne možeš ti, aj, kako mogu ja nekome dokazati da sam bio, kad nemaš ništa, nikakav dokaz nemaš. Baš i to mi je dosta, znači. Ne meni, nego čitao 549. brigada, 55. graničnog bataljona. Tako da ja dan na dan se vidim sa mojim saborcima, skupljamo se i okupljamo se. Nadam se tako biti dok god sam živ. Jer tamo nismo predali se, nećemo ni ovde, tako da. Druženje. Što je meni najbitnije. Nadate li se nekada da ćete se vratiti dole, završiti, kako ste rekli, kao što je započeti? Pa gledajte, sad, ja se opet nadam. Opet se nadam, ali ne znam. Sve to, mislim, ne pitamo se više mi tu. Od sve te situacije, da ćemo se vratiti ili ne? To ima, ako se pitao, sve već zna. Tako da, mi smo uvek spremni. Za našu državu, zašto ne?